Predeža. Ja. Polako. Evo. Ja može? Evo ga. Vidiš? Uha. Uzmi tam te, čekaj, malo kao tenis, pa malo. Evo. To hrinu malo. Udar. Dobro, još jači. Dobro. Ajde, dobro. Čekaj. Dobro. Uzmi to. Stavi. Ajde, to ispravi vam. Evo ga. Ok. Am sad uzeti ovako hrinu. Kako? Čekaj, ajde. Možeš ti farbe tu pa ćemo napraviti ovu krug, ali možeš tako? Može. Aj, požu se. Nemam ja hrinu. Imaš kredo ovdje. A ne, to... Čekaj. Dobro. Može veće. Ne treba. Ne vidiš. Sam ja da ovdje ne prelazim. Da. Malo do farbe. Ajde, sad okrenim još gore. Čekaj. Evo ga. Gdje ovo malo? To se nastavi. Ne sad ovako. Ovo sa strane. I sad uzmi kućicu i digni ga. Čekaj se zgodi. Ajde, vodi još sekundu. Ostavno. Tu ide. Sad okreni kućicu i